To nikako da se uradi. Koji se manastir, koja svetinja zatvara, ko je to naredio? To je bruka i sramota. Pa naš stav je da ne treba da se zatvori iz razloga zato što oni pokušavaju da ugase našu religiju pre svega. Mi smo hrišćani, naše je pravo odlazak u crkve, manastir i sve to, oni nama to hoće da uskrate. Tako da se ne slažem sa tom odlukom. Promena života na severu je počela i pre Banjske. Banjska je samo ubrzala, znači, negativne promene na severu Kosova, a to što je eparhija Raško-Prizrenska zatvorila manastir na ova tri dana, to može da se kaže da je neka preventiva, eto da ne bude neko od bilo koje strane, znači pokušaj provokacije ili nečega, znači pošto znamo da ovde ima mnogo tih uticaja koji pokušavaju da Srpsku pravoslavnu crkvu prikažu na neki drugi način da je ono što nije. I smatram da su ti potezi, znači, razumljivi. Bolje je da se spreči nešto nego posle da se opet otklanjuju i pravdaju posledice koje bi eventualno mogle da se desi. Ne znam zbog čega baš ova tri dana. Pošto je ide praznik, nema potrebe, zašto? Mi smo naučili, ujutro ima u 8 sati, ima liturgiju, pa od nekih pola sata i posle toga zatvara. Nama ništa, to nije neobično. Drugo, meštani skoro da i ne idu gore. Dolaze od nekog sa strane, tamo vamo, jedino kad su ovi malo veći praznici, neće da radi jednostavno. Radi ono što mora, inače, da manastir bude po ceo dan otvoren. Mi smo se sami služili. Sam uzme sveću, plati, sam uzme ikonu, plati. Nema problema, nije potreban radnik. Pa to normalno čovjek neće da uradi, ja ne znam zašto. Nemam pojma, ne mogu da shvatim. Ne znam šta je razlog. Da li će da bude bombardovanje, pa da begamo. Šta misle? Koja glava to donela komentare, ja ne znam taj šta je. Ne znam. Nije mi jasno, nisam trenutno sposoban da dam takav odgovor.